Nadie, ne radi. Kako on radi svoj, ne dok kad snapija. Ali nije, vidi ga. Jesi, on nije lep. On je, on je, on je lep. Ja, ali mogu se ništa, čovječ, vaći čas ne mora. Rado, šta ćeš da ja tri godine ima veze, ne znam što ti prošlo. Mora da se udaraš. Oću, pa nisam rekao. On je špeki, on se udara. Ima on, on je malo. Ne može, ne može. Thank you.
stigao do kraja. Halo, dobro veče. Nastavljamo ipak sa žurkom. Nažalost, telefonske linije su usijane, ali vi zovite, imamo još malo do kraja i nastavljamo sa žurkom. Nema stajanja. Padaš da se nosim. Najbolje da sam ja alkoholičar, padam ovde kad sam pijana. Bože me sačuj. Ja mogu samo tražim u krevet kad sam pijana, ništa drugo. A za to povraćam i to, to ne radim nikada. To ne, i nisam ja taj. Šta si gledala? To ću da motam. Pokrišu se ti to nešto biti. To ću da motam. Hoću da se to radi.
Grčiću. Nije vreme ni mesto. Kad? Ujutro. Kad vreme u kraju? Kad god hoćeš, samo ne sad. Što prvo nemam vreme, a... Samo ne liđe mi kaži. Kaži. Zato što me kuraš? Nisam te kuram. Ništa me ne slušaš. Šta? Ništa. Ti stvarno misliš da ja tebe ne volim? Ne mislim. Šta nam se stvarno pričaš? Nisam to rekao. Jesi. Nisam, ajde. Molim te, samo ne voliš. Let's go.
A gdje mi je Šonja? Ja se zvijem, pa mi ovo, brate, i pozdravim sve gledalce, ali ja volim emociju. Aj, ti si moj... Mi nemaš bolje letino jedno. Ljubi brda. Ja molim te, molim te! Pa ti si bom! Molim te, majću! Yeah.
Saša Matić, ono što smo pevali, ja hoću s vama. Ovo je jako i gotovo. Daj čubi na kukurek. A ja ću subim, ja. Naše kamere pokrivaju svaki deo ove luksuzne vile. Što se tiče nekih zanimljivih dešavanja, meni su najzanimljiviji večeras Rada i Mili, ali i Gorana koja me molila za neki, da kažem, da li će biti neki ulazak, kao da ja to znam, a sve i da znam ne bih nikada rekla, naravno, traži nekog dečka, pa momci slobodni ili zauzeti koji želite neke avanture, slobodno se javite u našu produkciju, možda neki od vas susreći Goranu. Zašto? Jer je Gorana ljubomorna na Radu i Milutina koji ceo dan danas, a i vremena žurke provode zajedno u izlivima nežnosti i razgovorima. Možete misliti, Rada je konačno progovorila. Milutin je doneo neku novu energiju u ovu vilu koja je uticala i na Radu da počne da priča. Vidim da su baš onako srećni zajedno i nadam se da će to tako i ostati. A Gorana nek nastavi da se raspituje za dečka, pa možda neki i dođe kod nas u vilu da je usreći. Vidim da je ljubomorna, to je činjenica, još od sinoć je počela njena ljubomora. Vidim da se Dragana konačno razigrala bez Izabele, da je više, pa neću baš da kažem, možda ne nedostaje, ali vidim da se raspoloženje definitivno promenilo. Da li je to do Rupina ili ne, vidjet ćemo. Uglavnom vi ćete to ispratiti do kraja večeri. Palo pomirenje, da, palo pomirenje između Nede i Tirketa, koji su danas čak, kako čujemo, od ukućana, ja nisam lično videla, ali imali su i neku tuču, verovatno svađa, ne znam šta se desilo, ali uglavnom pomirenje palo, ne da je malo, što bi mi rekli, cirke, pa možda bude i nekih seksi scena večeras, obavezno pratite stream do samih jutarnjih časova, da to ne bi propustili, a svakako ćemo to komentarisati u jutarnjem ako nešto bude zanimljivo. Šta još ima zanimljivo? Da, Neila i Peggy, koji su, kako znam, bili nekada u nekom konfliktu. Vidim da su večeras u fantastičnim odnosima, igraju, džuskaju zajedno. Vidim da su se i Zorana i Aleksandra, ili mi se samo čini, pomirile jer provode vrijeme zajedno. Ja tu i tamo pokušavam malo da korigujem Ivanovo ponašanje. Nadam se da ću u tome uspjeti. Trudim se bar, bar se ja trudim, ako druga strana ne. Dovoljan je i moj trud za početak, nadam se da će se promeniti, ali teško, teško. Što kažu naši stariji, mator konj se ne uči kasati. Ali dobro, ja nikad ne odustajem, tako da verujem da će i tu biti nešto. E, moram da zamerim jednu stvar Vlajiću. Vlajiću zameram to što kad popije,
on izgubi kompas, izgubi kontrolu nad samim sobom i onda svima ima da kaže po nešto, a sutradan se naravno toga ne seća, a i ako se seća, on se izvinjava za te njegove reči. Tako da Vlajiću to zameram što se tiče pevanja, fenomenalan je i uz pecu i decu da mu ulepšava svaku žurku. Ne znam šta bih vam još prepričala dok ne pređemo na bazen, a na bazen prelazimo ubrzo, tako da ni slučajno ne menjajte kanal, žurka se nastavlja do ranih jutarnjih časova, ispratite sva zanimljiva dešavanja i naravno prepričavamo u jutarnjim.